Danas smo dobili potvrdu da je potpisana saglasnost za konačno iz Direkcije za imovinu za rešenje statusa, odnosno rešenje problema bazena koji smo otvorili za dan opštine, tako da se uskoro očekuje dobijanje upotrebne dozvole da konačno taj bazen bude stavljen u funkciju. Pored toga, ono što je možda najbitnije u ovom trenutku, to je da smo konačno uspeli da rešimo imovinski problem, odnosno problem koji je nekoliko godina rešavan u katastru. Konačno će Simpo Cveće biti upisan u katastru i to je glavni uslov za privatizaciju tog preduzeća. Zaista ozbiljni investitori su zainteresovani, nekoliko 5-6 čini mi se da jedva čekaju da bude oglašena prodaja, što za nas znači nova radna mesta, pokretanje proizvodnje i na kraju oživljavanje samog mesta. Možda su neki bili, da kažem, da ne upotrebim neku težu reč, ali kada je predsjednik otvarao radove na izgradnji kafića, da im je bilo smešno što će tu biti upošljeno 3-4 radnika. Najma zaista svako radno mesto u Vranjskoj Banji veoma bitno. Borit ćemo se da što manje nezaposlenih bude u Vranjskoj Banji. Ja sam zaista veliki optimista, mada iskreno ja danas nisam zadovoljan izgledom Vranjske Banje, ali sam zadovoljan što je vlast u Vranjskoj Banji odgovorna, što se problemi rešavaju. Evo i ovo je dokaz da se zaista ozbiljno radi, da je rukovodstvo odgovorno prema građanima. Mislim da Banja nikad nije bila veće gradilište u poslednjih nekoliko decenija, ali ponovo kažem, čeka nas puno posla, mnoge projekte smo započeli, tako da zaista moram, a i jesam optimista i verujem da su za Vranjsku Banju mnogo bolje dane.